ok, ajde. I onda i po sad ima više pregled od pola pevačica. I Savija, i Savija, šta je problem? I Tamara, Đuri, šta su sve radili? Svi imaju više pregleda. Zato što svako hoće da vidi zašto je ti je najbolji izbacila zbog svega onoga što ona pre toga. Bravo, dobro! Ali u Srbiji se tako gleda. Sedi tu. Tako se gleda u Ne, ja ne branim ništa, ja njoj pokušam da objasnim da je ovo ne treba. Nemam ništa protiv onih koji to rade za novac, ali u našoj zemlji se starlete gledaju kao prostitutke. I pevačice se gledaju kao prostitutke. Sad ću se da objasnim. Ti si pevačice pa te prozivaju 7 meseci ovdje. Skroz drugačije, brate. Kao starlete, onda su izašli i žele se bave pevanjem. Čekaj, ja te odvojim. Ako, sedi ti. Samo se. Se bave muzikom, starlete koje su se pojavile po istim ovim realitima kao starlete, onda su izašli i žele se bave pevanjem. Čekaj, ja te odvojim. Ako, sedi ti. Samo se.